stavit ćemo pečeni krompir sa pavlakom, mlekom i belim lukom. Beli luk i začin suvi ćemo izmešati sa krompirom koji smo isekli na ploške, zatim ćemo staviti u jenas delu u koju smo stavili malo ulja, zaliti mlekom i gore pavlaku i staviti u renu da se peče. Sad ćemo staviti izmešan krompir. Mleka ćemo da ogrezne i gore pavlak.